Romodis, ehi, Romodis, Kome budi, sad vidim TV ženu, nije valjda ona. Šta ti hoćeš TV ženu, zašto si došla ovde u moju kuću, hoću da odmaram malo. Nedavno sam naručila jednog TV mena, sajt je govorio da je TV man muž, ali sajt je sa deep weba. I sada taj TV man hoće da me ubije. Molim te mi pomozi. Čekaj. Ti si htela da naručiš muža preko Deep Weba i ti si u stvari naručila TV Mena ubicu. Ti si htela TV Man muža da naručiš i dobila TV Man ubicu. Jel me ti zezaš? Jel me ti zezaš? Pa zašto još naručiš sa Deep Weba? Ja sam jednom naručio sa Deep Weba i stvarno je bilo jako zeznuto to da prebrodim. Kako god, ništa, ako si već došla ovde kod mene, ajde da mi sad čekamo tog TV mena sa Deep Weba i da vidimo da li možemo da ga pobedimo. Vidim, ali ti si jaka, kako ti ne možeš da ga pobediš? Kako ti ne možeš? Kako ti ne možeš, a ja mogu? Ti imaš više borbenog iskustva nego ja. I nemoj da se žališ. I onako si nam dužan. Upravo si, da, dužan sam vam, ipak ste mi vi nebrojano puta spasili život, tako da ajde sad ću ja vama pokušam da spasim život, ajde vidjet ćemo da li ćemo uopšte da nađemo. Ti se sakri ovde dok ja tražim tog TV man, okej, ti se već sakrila, okej, čekaj me tu, ako se ne vratim za 10 minuta, znaj da sam mrtav od tog TV man ubice sa Deep Weba. Kako god, ti sedi tu, budi spremna da pozoveš. Zašto ne pozoveš? Nećemo da je pitamo. Ako se ne vratim za 10 minuta, znači da sam mrtav, tako da možeš da pozoveš drugu pomoć. Ja ne mogu da verujem šta ja radim za TV ženu. Okej, čekaj, ja moram prvo u WC. Okej, to je to. Završeno je sve. Sada treba da pronađemo tog TV mena. Nemam pojma gde bi mogli da ga pronađemo. Gledajte gde sam ja, usred ne dođi, ovde nema nikog, taman lagano možemo da vidimo šta god nas interesuje, znači šta god bude bilo ovde, šta god nam se bude približavalo, mi možemo lagano da ga vidimo. Tako da bit će lagano da ga uočimo, tamo je TV žena, sigurno će taj TV man da ju locira, šta je ovo, a, lopata! Idemo mi na vrh krova, možda ćemo tako da vidimo nešto. O bože, već jako dugo gledam ovde, tražim neko stvorenje, tražim tog TV mena sa Deep Weba, kako kaže TV žena, ali ko je upalio vatru, da nije ona? Ali nema ga nigde da se pojavi na ovom putu. Evo ga. Eno ga tamo, ljudi. Eno ga tamo. To je taj TV man, gledajte kako je čudan. Nekako je čudniji nego obično. Ajde mi baš da vidimo da li je drugačiji nego svi ostali TV mani. Gledajte ga. Šta? Zašto je ovako čudan? Skroz se drugačije obukao. Baš se vidi da je sa Deep Weba. Bukvalno se vidi da je sa Deep Weba jer je skroz čudan. Okej. Evo ti. Evo ti. Nemoj da napadaš moju kuću. Šta? TV mene je, ali sve u redu. Lala, ali me udario, brate, mili. Ajde, sklanjaj se. Lala, ali me bacio. Gledajte kako trči. Glupavi TV men sa Deep Weba, nećeš, boga mi. Beži, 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 zatvari vrata, otvari, zatvari, zatvari, zatvari. Nećeš valjda da otvoriš. Nećeš valjda da otvoriš vrata. Dobro, tu je. Znate šta? Dođi ovamo. Otvori. Gde si nesto? Gde si nestao? Evo ga! Eto ti ga, na! Jel sve u redu s tobom? Okej, možda da dovedem TV ženu. Jel će TV žena da se bori protiv njega? TV ženo, molim te, gde si, šta je ovo, jel si pobegla odavde? Tu si, slušaj. Došao je TV man, došao je TV man, video sam ga. Ne znam da li ti možeš da mi pomogneš, ali on je stvarno mnogo jak, ja ne mogu da se odbranim od njega. Eno ga tamo, vidiš ga, jel ga vidiš? Tamo je! Ne znam zašto samo stoji. Verovatno te gleda ili šta već. Jesi ti njega naručila sa Deep Weba, jel stvarno to on? Ili? Da, to je taj Deep Web TV man. Jako je jeziv.
Jako je strašan. Mnogo ga se plašim. Ali moramo da ga ubijemo. Ništa onda, bolje da ga napadnem. Ili... gdje si se zaputila? Gdje si se zaputili? Idemo do njega. Lalalalalala! Gledajte! Oooo! Eto ti ga, TV! TV! Ubio sam TV ženu. Ubio sam TV ženu, ljudi. Ubio sam TV ženu, nisam ovo planirao, stvarno. Stvarno nisam htio da ubijem TV ženu, ovo nije bilo po planu. Ovo stvarno nije bilo po planu. Gledajte, ovaj je poludeo skroz. Ovaj je poludeo skroz. Evo ti. Evo ti. O, šta da radim, šta da radim, ljudi? Šta da radim? Direkt u njega! Ouu! Sebe sam oduvao, nema šanse. On je prejak. O ne, evo ti još jedan. Zadnje. Ne! Nema šanse. Previše jak. Daj mi ne... Baci Ender Pearl tamo, Ender Pearl, to je to. To je to, sakri se u kuću, brzo idemo po TV ženu, jer je mrtva. Okej, mislim da mogu da je zaštitim, ali ne mogu. Brzo ulazi u kuću što pre, ulazi u kuću, zatvaraj se. I zablokiraj ovako vrata. To je to, može i ovo. Eto, sve je Ne, otvorio je. Zatvori, nećeš boga mi da uđeš u ovu kuću. Boga mi nećeš da uđeš u ovu kuću. Stočiću, molim te, stani ovdje. Tako, zablokiraj ta vrata. Zablokirat ćemo i ova vrata. Da ne može da uđe. Eto ga, ne, lepo ga zablokiraj. Lepo, ovako. Šta još mogu? Ovdje je sofa, brzo idemo ova vrata da zablokiramo. To je to, lele, ja sam polomio i 100. Okej, ovako ćemo da zablokiramo, ovdje ima još neka. To je to. Okej, zablokirali smo vrata. E sada ti vi ženo, ti moraš da se oporaviš jer si mrtva. Izvini što sam dopustio da te ubije, sad moramo osvetu. Okej, ti odmaraj ovdje, ti vi ženo, odmaraj. Dok mi idemo po našu osvetu. Ove moje najjače strele, boga mi više ne deluju na njega. Idemo mi malo tamo. Ender Pearl, jel ćeš da me teleportuješ? Okej. Nema ga. Za sad ga nema. Ne znam šta bi moglo da ga pobedi od ovih mojih stvarčica. Idemo na krov, tamo ne može da stigne, ja mislim. Ja mislim da ovdje ne može da stigne, okej. Jel je tu negde? On levitira! On leti! Šta? Kako je ovo moguće? E pa leti sada, glupavi, ti vi mene! Bacio sam samog sebe, ne. Apsolutno ne vredi ništa na njega. Apsolutno ništa ne vredi, on je prejak. On je prejak. I zašto sad leti, jel... On posmatra ti vi ženu ladno. Kroz zid. Jel me zezaš? On posmatra ti vi ženu. On posmatra ti vi ženu. Kako mogu da ga... Konačno, gotova osveta je naša. Gde je nestao, ja ne znam. Nadam se da je nestao. Šta je ovo? Ono, ne znam šta se desilo. Ovo je njegovo pravo lice. Ovo je lice kreatora Skibidi Toileta. Definitivno je ovo neki ukleti. Ukleti TV man. Idemo da vidimo kako je TV žena. Evo je TV žena. Ej bre, pa jesi dobro? Šta se desilo? Ja sam ti slučajno upucao, izvini, molim te, stvarno nisam hteo. Pa znam da nisi hteo, ja sam namjerno kao pala u nesvest da se pravim da sam mrtva, da me onaj ne bi ubio, ona budala. Znači, pravila si se, okej, ja sam se uplašio. Samo da znaš, ubili smo ga. Ubio sam ga, nema više problema da se brineš za tog glupavog TV mena, ali moraš da vidiš ovo. Šta je koji đavo ovo što se vrti? Vrata od frižidera, ne znam. Slušaj. Pogledaj mu malo bolje lice i shvatit ćeš da je on kreator Skibidi Toileta. Da li znaš o čemu pričam? Nemoguće da je to on. O ne, moram brzo da kontaktiram TV menove.